danas hičionić na bazen. Pa idemo. Mislim da bi moglo da se odime ležaljka slobodnih. E, ima one dvije, hoćemo pa, one dvije tamo. Pa ovaj, malo i da se okupi. Koje godanje, znači, ali mislim da tamo je hladovina 100%, tamo je, znaš? Da, okej. Okay. Tako da, idemo, ti imaš kartu, ja moram da kupim kartu. Ušli smo na Olimp. Naravno, čekamo suncobran za naše dele željke. Tako da, došli smo, kada dele željke, gdje je suncobran? Pa nema, aj, sad će da bude, to. Otišao dole, rekao, vratite mi pare za ležaljke, ne treba me ležaljke. Kaže, što je problem, ko nemam suncobran. Sad ćemo to da rešimo. I poslali su navodno redare da nađu negdje suncobran. Sad ćemo vidjeti. Ništa, javljat ćemo se i dalje. Evo, izašli smo iz vodice, kupali se malo, nije hladna voda, fino, lepo. Zanimljivo da nije gužva, s obzirom da svi imaju one besplatne karte. Vrijeme kao što vidite. Ok, lepo je, nije loše. Anja otišla da uzme kafu, nešto. Treba da mi stavimo ovdje. Popio malo kaficu, u hladovinki odmaramo, uživamo. Sve o svemu, eto je jedan od načina kako da si raskladite. Prija svaka. Oj, što javljamo se i dalje, a vi uživajte još malo. Neće se znati još da li će tvoji moći da saniraju svoje, da kažem, neke male formice i stomačne viruse, kako god. U svakom slučaju to je saopštenje koje zapravo koje se nalaze iz Srbije. Treba da našem kompetenciju na početku priprema i ja da čekamo da to prvenstvo koje će biti krajem 15. početku septembra počne, na tema za naše formove, tako da je to sportivo, vidimo dalje za neće kitiju trenirati. I sad se smrzavaš, da? Ovaj, inače, oblačno je trenutno, voda je topla i dalje, ali kad izađe napolje, ledeno. Ćemo da idemo još malo. Da se osušiš i palimo. Ništa, idemo malo ovaj, do prodavnice posle bazena. Pa klopa klopica! Mi završili smo bazenče.
Gde idemo? Idemo do ideje. Idemo kroz Olimp. Do ideje da kupimo neke sitnice. Za ručak. Ja ne znam šta nam treba od sitnice. Ma ne pojma. To je onako usputna kupovina, nešto sitno. U stvari, da se dokupi. Dokupovina. Šta si smorila? Vrućina mi, ne, nego sam se umorila u stvari. Aaaa, de kondicija, brde. Brde. De kondicija. Uff. Nula. Ja sam se baš umorila. Nema. Više umori ova voda nego slana, slana ne umori. Aha, slana je šta, sama te nosi. Ušća, brate. Pa jeste. Ne smijem. E, sad ću da stigneš ovdje, pokrežiš kada vidiš. Šta da sam? Da nisi primetio. Ovo, hoće. Šta? Ja ću da vidiš ovdje. Aj, da vidim šta. Crvene bube. Najezda, crveni buba. Samo ne znam gdje. Juče je bila. Ali juče, juče. Nema šta. Oni se razmnožavaju, nije još tu ništa. Znaš koliko ih ima ispod, pogledaj. Nema veze, nekaj. Bljak. Što bi ja snimao sad bube, ne? Uj, vidi ovdje u crevu ovdje. E, dobro. Bljak. Hoćete da pređete ulicu, madame? Ne, idemo u ideju. Vidiš. No mogli smo, blizu smo i kuće. Da smo prvo, prvo otišli se, presvučam po ideju. Mau? Mau? Idem prvo u ideju. Evo su kvidi, razmnožavaju se. Bravo. Vidi koliko je bljak. Bube kao bube. Pogled. Pa dobro, to su one ljudi crveno-crne bubice na kamenju što se zadržavaju na suncu. Ali užas. Što se zalepa onako jedna za drugu. Pa pokaži. Vozić to pravi. Znaju ljudi, ja evo da pokazujem to kad znaju. Pa znaju i kontejneri. I evo i, a dobro, to je fora kontejner, da. To malo zezam. Pogled, samo pogled ovo, ovo drvo. Drvo. Bljak! E, ti ovaj spremaj tvoj telefon pa snima. Ne. Ja ne želim da se... Ne. Totalno nešto. Ja ne želim da se mešam u tvoj vlog. Ej, dođi da vidiš, samo dođi da vidiš. E, super, super, volim vidim. Volim te da vidiš kuba, nikad nije nisi vidio. Vidio sam, vidio. Prekajno crveno. Ekstra, bravo! Njen kanal će izgleda da bude svet inseka, da? Da, ne. Pa pošto ti zanimaju toliko bube. Pa ne, ali... Moj kanal će biti najgledaniji. Da, da. Da. Da vidimo i to čudo. Ja bih voleo iskreno. Joj, ne ježila sam se, vidi kokpit. Ja bih iskreno voleo. A ne, to nije ništa, pogledamo. Ja mogu ja malo da se čujem na svom kanalu? Vidi! Da li mogu ja da se čujem malo na svom kanalu? Ja sad ću pokazati šta je ona. Vidite tu. Kako vam pokažem, o, evo, bube. Eto, bubice. Te dve se ne pare, te dve vode ljubav. Samo vidi ovu šipku. Anja. Šipku, šipku. A dobro, super, najezda bube. Evo. Gadno je, gadno je, vidi tu dole, i tu dole. Vidi putić. Ne može da fokusira, evo. A vidi ovaj putić. To su bebe. To kao ovaj sitno od lubenice. Evo, eto. Pa eto, veoma zanimljivo bube, jeeeeee. Pa evo, ušao sam i na ruku. Evo ti čeče, evo ovdje staaaj. Plašila se. Ništa, to je to, ljudi moji. Zapratite ili subscribe-ite i lajkić opalite obavezno. Nastavit će se.